poštovanje, znači. Pritom, ona meni tako, uopšte nije pristrasna, baš je onako fair, baš je dobro. Baš je fina i nasmjena, mislim, baš je onako... Ja nikad sam videla kad je došla, nisam znala za nju da je ona bila, pošto nisam gledala to. Ona je premijeri. Nisam znala, eto, ništa. Vodi onu emisiju premijera, ono. Znam koju emisiju, ali ne gledam to. Ja sam išla u UNES. Koliko godiš to, što ne gledaš? Ona je možda dve godine starija od mene. Lijepa, možda dve godine. Dve godine, da. Prestotka, prestotka. Matura, gdje sam je? Kupa se. Zašto? Može i ovo. Samo to zatvori, pa.